Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video Imamo li zaista slobodnu volju? Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja i potom ih otpustimo u bezuslovnu ljubav kroz izdah. I iskažemo bezuslovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Dakle, hvala ti bezuslovna ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati, a vi po svojoj volji i žao mi je i oprosti, molim te za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas i u večnost. Šaljemo ovu našu molitvu i to je to. Tako. Ok. Dakle, u ovoj našoj školi veličanstvenosti koje smo pokrenuli pre neki dan, tako što ste vi počeli da postavljate neka pitanja, ja sam dao, kažem, ajde da postavite neka pitanja koje ću ja odgovoriti, a sa ciljem da počnemo odgovore da pronalazimo u sebi i da otpuštamo sve što je u nama, što nam ne dozvoljava da pronađemo odgovore u sebi, došlo je i pitanje, kaže, imamo li mi zaista slobodnu volju? I evo, sad ćemo malo da porazgovaramo na tu temu. Dakle, da bismo mogli da definišemo, prvo, pošto znate, reči su samo reči. Značenje koje mi damo, koliko god nam se činilo, kod svakog od nas izazvaće određene, bar malo različite reakcije. Zato ćemo pokušati malo da definišemo ovaj izraz imati slobodnu volju ili šta, nemati slobodnu volju. I hajde prvo da se zapitamo, ja obično ovako radim da bi nekako došao do šta to nešto jeste, prvo se zapitam šta to nešto nije sigurno, šta nije slobodna volja. I hajde evo sada sami sebi postavite pitanje dok ovako ja malo lagano pričam, dakle, šta nije slobodna volja po vama? Tako. Evo šta ću reći vam ja otprilike šta to za mene nije. Nije slobodna volja kada živim protiv onoga što bih voleo i želeo. Je li tako? Kada moje misli, emocije i dela nisu kako bih ja voleo ili želeo da budu. Me razumete? Znači, kao sad ja bih recimo voleo, ne znam, kada sam u odnosu s nekom osobom, mamom, tatom, bratom, sestrom, devojkom, momkom, nemam pojma šta god, ljudima oko sebe, planetom, zemljom, svime, voleo bih da sam u miru, zadovoljan, srećan uvek. Tako. Volio bih da osjećam tu bezuslovnu ljubav stalno. I da kao, pa vidi kako je raj. Međutim, očigledno, to nije uvek tako. Ja tako. Znači, ako ja hteo bih da imam ovakve misli, emocije i dela, a to se ne dešava, onda značilo bi da, kao da nemam slobodnu volju. Ja tako. Šta bi bila slobodna volja? Slobodna volja bi bila, mislim, osjećam i delam onako kako bih voleo. Znači, živim onako kako bih voleo i ko slobodan sam da mislim, osjećam i delam kako se meni to radi. Me razumete? E, to bi bila za mene slobodna, prava, slobodna volja. Tako. E, sada vidimo zašto, dobro ovo, izuzetno je dobro ovo pitanje. Ima jedan video snimljen pre dosta godina koji sam objavio, znači zove se tako, da li imamo i slobodnu volju i tu zapravo govorim, ali evo, ponovo ćemo na tu temu da se obratimo, jer pravimo sada neku kao novu školu veličanstvenosti. Ova sva videa koje su bile iz prošle, sad se otprilike sve to slično, ali idemo da napravimo kao neku novu školu. Nadam se da se proširi na više nas duša, koje smo spremni da prihvatamo odgovornost i rašišćavamo to što nas sprečava da imamo slobodnu volju i da živimo, da kažemo, raj na zemlji za svakoga od nas. Ok, dakle. Postoje tam i već naučna istraživanja, a i nisu nam neophodna, ali ako me od vas, ako su potrebna, evo da čujete. Dakle, postoje naučna istraživanja koja govore da iako mi mislimo, kao, evo, sad sam ja donao svesnu odluku o ovome i ovome, sad ću tako da mislim, osjećam i ponašam se, da zapravo te informacije u naš svesni um dolaze iz podsvesnog uma. Ukoliko vam je ovo, da kažem, malo komplikovano, pratite, pogledajte prvi video zašto i kako čistiti svoju podsvest, od pred nekoliko dana. Znači, to je početak ove škole veličanstvenosti. Dakle,
kažu podaci, znači kaže, prvo dođu taj neki, da kažemo, našu podsvest koja je ogromna, koja sadrži ogroman broj informacija, koje su čak i informatički pretvorili u, recimo, kažu, u jednoj sekundi u taj prostor uđe 11 miliona bitova informacija, bitovi su vam u informatici, znači najmanji mogući podaci, znači 11 miliona bitova u jednoj sekundi, a u intelekt, ili svesni um, iz te podsvesti uđe samo 40 bitova informacija u toj istoj sekundi. Znači, od 11 miliona iz podsvesti suzi se na 40. Od 11 miliona izabere naš intelekt 40 i on nam predstavlja realnost u ovoj sekundi. E sad, pazite ovo. Znači, i kaže, ta informacija stiže u naš um i na taj način mi onda kao reagujemo. I kažemo, evo, ja sam pomislio. Ne, fora je u tome, što si u tome, da je ta informacija stigla u naš intelekt i kao kažem, aha, evo, sad ja mislim ovako ili onako. Zato je važno, i samo su dve vrste informacije koje mogu doći u naš taj svesni um. Jedna je sećanje koje se ponavlja i zbog čega najčešće nemamo slobodnu volju. I suprotno je bila božanska inspiracija ili savršena informacija za pojedinca koja dopire u ljudski um kao misao kada je on čist, kada je u miru sa svime što jeste, kada osjeća duboki unutrašnji mir ili mir Božji. E sad, pazite ovo. Dakle, u najvećem procentu slučajeva, svi mi ljudi, pa i ja, a verovatno pretpostavljam, ja ne znam nikoga ko je 100% slobodan od svega toga, znači, najčešće dolaze te informacije iz banke sećanja. Šta bi to značilo? Recimo sad, evo, pretpostavljamo osoba koja kaže, ja imam slobodnu volju, ja mogu da kontrolišem svoje misli, emocije, dela, i dešava se nešto, sad recimo neki događaj, na primer, on primećuje crnu pticu, recimo vidi crnu pticu, ili crnu mačku, eto, crnu mačku. Najveći procenat ljudi, ovaj sa koje ove slobodne volje, znači potpuno i živi u raju i tako dalje, on bi rekao, pa je predivno, mačka, crna mačka, predivno. Međutim, pošto u toj našoj banci, sećanja, u toj podsvesti postoje informacije koje smo čuli ko zna koliko puta, to je nesreća, jel tako, ako vidiš crnu mačku, gotov si, znaš, ne znam, umireš, gotovo sigurno će imati bar neku misao koja je s tim povezana. I kao, znaš, ajde da pređem ulicu ovde. Ajde. Da li je to slobodna volja? Da li je to slobodna volja? Ne. To znači iz naše podsvesti dolazi informacija i ona nas stavlja kao robota ili kao ono hrčka koji vrti se u krugu i radi istu stvar svaki put kad doživi određenu stvar. Znači kao neki misalni obrazac ili program ili baš znači kao program u računaru. Kada ovo, onda ono. Kada ovo, onda ono. I tako svaki put reaguje. E sad, naravno, ima ta rečenica oca Tadeja, kako se ti misli, takav ti je život. Ako tako i tako misliš, tako i tako će ti biti. I tako se to ponavlja. Je tako? Znači, mi generišemo zaista sebi kroz te mislene obrazce i nastavke kako će se ponašati, kako će nam iskustvo donositi život. E sad, suprotno od toga je bilo, ja čistim svoju podsvest. Kao što sam rekao i pre par dana, znači zato je važno imati neki način kako mi raščišćavamo i hoćemo da vidimo čistim umom. Hoćemo da vidimo očima, recimo, novorođenog deteta. Kao da nikad nije bilo nikakvih iskustava. I vidiš crnu mačku i kažeš, da li je crna ili bela ili siva ili šarana, i kao, ja, kako predivno božansko biće. Kao da si vidio, recimo, zeleni list ili plavo nebo. Zašto nam je drugačija reakcija na plavo nebo nego, recimo, na crnu mačku? Me razumete? Nema razlike sa ako vidiš Božjim očima ili vidiš očima inspiracije, ti se oduševiš svime. E, i sad to je to. Tu je, ono što je moj zaključak što hoću da kažem, imamo li zaista slobodnu volju? Čovek, da bi imao zaista slobodnu volju, treba da nađe unutrašnji mir i da ga pronalazi iz trenutka u trenutak, jer to je dinamično stanje zapravo. To nije neka dosada, to je osjećam mir sa kompletnom prošlošću i sa onime što jeste. U prevodu, prihvatam sve što je bilo i sve što je sada kao baš je tako trebalo da bude. Baš ovako treba da bude. I šta se dešava u tom trenutku? Kada je ta osoba, to je za mene bar višegodišnji i svakodnevni, da kažemo, kao trening, stalni rad, stalno čišćenje svoje podsvesti, stalno čišćenje moje duše, da bih video očima inspiracije. Ukoliko ja obrišem, otpustim, onda više ne iskaču ta sećanja. Kao da je obrisano tamo negde, kao da to, sad više nema šta da iskoči.
Moj um je prazan, moj um je slobodan, moja duša je slobodna. U tom momentu dolazi ta božanska inspiracija sama po sebi. I u tom momentu više nemaš ni jednu dilemu. Kada si inspirisan, nemaš prepreku na putu. Tada ne razmišljaš, prosto bivaš to što jesi, delaš, znači bez prepreke. Kada si inspirisan, nema po pravilu, znači prosto nemaš dilemu. Znaš da je to što treba da bude. To je to, to je to. Prosto imaš ovdje osjećaj, to je to, to je to. E, i sad hoću da kažem, prije šta može se dogodi kada si u tom stanju. Recimo, onda zaista imaš slobodnu volju, kontrolišeš. Kad kažem kontrolišeš, ne mislim ono, aha, vodim računa kao neki stražar, mada i to nije samo po sebi loše, nego jednostavno opušten sam sa svojim mislima, emocijama, delima, znam tačno ko jesam. I recimo, evo kakve stvari se dešavaju. Zaista magične i čarobne. To je ono što kreiram se ili po slici Božje. Recimo, ja kažem sebi, Bože, šta ćemo sad? Znači, Bože, to je u meni, to je božanski deo u meni, kao i ovaj podsvjesni i svjesni. Kaže, šta je bilo? Ja bih hteo sad kad sam ovako u potpunom miru, znači u nuli sam, kažem, koji cilj sada imam? Ja se tako igram i kažem, šta bi sad mogli da radimo? Šta ćemo sad? Koji cilj imam? Da kupim svojoj sestričini Đurđi savršeni poklon. Ja tog momenta, odmah, kako sam to izgovorio, ja postajem osoba koja kupuje svoje sestričine Đurđi savršen poklon. Ja se nalazim u nekoj prodavnici, ovako, samo sam to izgovorio i postao. U trenutku, znači, ja sam osoba koja kupuje svoje sestričine Đurđi savršen poklon. Tog momenta, pošto nema nikakve blokade u podsvesti, život momentalno, eto, to bi vam bila ta trenutna manifestacija, ali nije to poenta. Poenta je mir, poenta je ljubav, a onda iz toga dole, poenta bivanja onoga što jesam, a onda život ti to reflektuje. Znači ja kažem, evo, znaš to, htio bih da kupim savršeni poklon, postanem to u sebi, takva osoba, i tog momenta neke devojčice dotrčavaju i kažu, mama, vidi kakav savršen rajf. Ja znam, moja sestričina Đurđa obožava rajfove. Međutim, ima samo jedan okačen tu. I mama im kaže, ma šta će, imate 300-400 komada, nemojte sad da kupujemo i taj, i sklone se. Ja znam, to je Bog ostavio za mene. Uzimam, to je 2 sekunde nakon što sam ja pomislio to. Uzimam taj jedan. Kako sam uzeo taj jedan, tog momenta prodavačica dolazi i donosi još 5. Međutim, da je bilo tih 5-6, ja je morao da biram. Ali ne, ovako je Bog izabrao za mene, ja sam znao da je to savršen poklon za nju. Otišao sam kući, poklonio je, ona je skočila do neba od radosti. Ovo je savršeni rajf, najljepši rajf koji imam. To je božanska inspiracija. I tad imaš slobodnu volju. Evo vam još jedan primjer da vam ispričam. Šta sve može čovek koji kreira po slici Božje, i tako ima Kung Fu Pandi crtano filmu, ako niste pogledali, predlažem da pogledate prvi, drugi, treći deo, zaista su izuzetno duboki, ali to možeš samo da prosto te gradi, da ti pomaže da ideš dublje ka tom svom unutrašnjem miru. Kaže, osoba koja ima unutrašnji mir, kaže, can harness the energy of the universe. Umesto da ga energija univerzuma baca levo, desno, kao kad si onaj hrčak, pa samo te baca, jer to sve stvari nesvestan si, sada ti na neki način upravljaš, odnosno ona prolazi kroz tebe i teče. I recimo pre par godina ja vežbam svoju svest i idem, hladno je, radim one Wim Hof disanje, izlažem se hladnoći namerno i kažem, Bože, hoću da koristim hladnoću, ovo izuzetnu hladnoću, za rast moje svesti. Samo mi ne daj da ubrzam korak. I ja ovako, ne znam, imam možda neki duks, kraj decembra, vetar bije pored reke, znači znate kako u Beogradu, ko živi u Beogradu zna kako je pored reke kada vetar onaj severac, hladno je jako, i ja polako koračam i u sebi vodim unutrašnji dijalog sa Bogom i kažem, Bože, vidim da hoću da ubrzam korak, ne daj mi da ubrzam korak, hoću da koristim ovu hladnoću za razvoj svoje svesti i ljubavi u sebi. On kaže, dobro, koji cilj imaš? Ja rekao, hoću da se zagrejam u sebi. Ali pazite, to je bez blokada u podsvesti. Tad imam slobodnu volju. Tad postaje istina ono što pomislim. Ja kažem, hoću da se zagrejam iznutra. Pa kaže, šta ćeš da uradiš? Ja kažem, spremamo se za lavlju kapiju. To često, znači, s tog nekog nivoa dolazi mi da taj, da kažemo, lavlji krik pustim kroz sebe. Ja to uradim i da se zagrejem iznutra. Međutim, ne samo da se ja zagrejem iznutra, kunevam se, vetar se ugasi. Vetar se ugasi. E, to možeš kada imaš unutrašnji mir, tada imaš tu slobodnu volju i dešavaju se svakog trenutka čuda koje su neverovatne. Eto, to vam je to za današnji video. Želim vam čaroban dan, okean ljubavi i radosti i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te volim, ti da služuješ da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to.
što postojiš. Ćao!